Prošlo su 25 godine i dalje se pitamo zašto. Zašto je to uradio taj, kako ga oni zovu, milosrdni anđeo, koji je rekao da će da gađa samo vojne ciljeve, a ipak je pogodio civilni autobus Niš Ekspresa. I ono što nas još više boli, je malo pre i otac rekao da na tom mostu nema njihovih imena, ni njihovih, ni njihove bake. Samo neke tri tačke. Mi smo tu da kao generacija da im se stvarno nađemo, da im pomognemo, da im, ako ništa drugo, barem na ovaj današnji dan, na ovaj 1. maj, spomenemo i da se to ne zaboravi i da nam je stvarno teško bez njih. Mi smo evo sada i odrasli ljudi, imamo svoje porodice, a njih se samo sećamo i dok mi možemo i dok roditelji mogu i verujte i posle, dok je ova generacija živa, sećat ćemo se njih i uvek ćemo na današnji dan i da odlazimo i na groblje, a i ovde, evo, u dvorištu osnovne škole Kralj Milutin, gde je ova spomen ploča, i prosto deca vide da su oni bili đaci ove škole i da su stradali od NATO agresora.